Dobro večer. Pozdravljam sve goste i pozdravljam našu veliku publiku. Od ovih jakih svetala ne vidim nikog, ali znam da vas ima puno i zbog toga moje srce je veliko, zato što smo ovako uspeli da se okupimo zbog ove naše prelepe dečice koju ćete večeras videti. Ova predstava koju ste videli na plakati, to je Pobuna u biblioteci, je nešto novo u našem Baču i vidjet ćemo kako će nam to biti, kako će proći, kako ćemo aplauz od vas dobiti, jer vi ste nama veliki ovako kritičari. Kad budete nas videli kako mi to igramo, vidjet ćemo jesmo li dobri ili nismo. Samo bih želela da vam kažem da je ova predstava nastala u okviru Udruženja građana Prijatelji dece Bača. Ovo udruženje postoji od 2005. godine, ali nekako nismo imali uspeha da nešto već da odradimo, a ovaj put se desilo da smo odradili i stvorili smo u okviru ovog udruženja dramsko stvaralaštvo, u stvari dramski studio Arlekino, koga smo krstili Arlekino, i krenuli nekim novim putevima, a gde ćemo stići to ćemo videti. Ali glavni krivac za ovo, ne znate ko je, verovatno znate, ako ne znate sad ću reći, a to je naš poznati pesnik, naš domaćin, naš veliki gost i domaćin, Tode Nikoletić, pa jedan aplauz za njega. Tode je naš kreator, naš, kako bi rekla, on unosi u nas jedan duh, neko pokretanje ogromno, a on je stalno u nekom kretanju, a to, i to velikom kretanju, i ostavlja trag za sobom. Pre 10 godina smo mi krenuli sa dramskim stvaralaštvom u predškolskoj ustanovi i bili smo neuki, ali tako je Bog hteo, da kažem, pojavio se Tode i on nas je poveo u ovaj svet i otvorio nam je vrata o kojima nismo ni sanjali da postoje, onu čaroliju koju doživljavaju deca, a naravno mi sa njima. Tako da u vrtiću je krenulo dramsko stvaralaštvo, a deca koja su otišla u školu uvijek se sećaju kako im je bilo lijepo i uvijek u saradnji sa školom, škola, predškolska ustanova, uvijek se nešto dogovaramo. Ali ovaj put je Tode napravio onu pravu stvar da smo zaista zajedno krenuli. Uprava škole, učiteljice su imali veliko razumevanje, a naš dugogodišnji rad koji smo mi već naučili, da kažemo, u vrtiću, jednostavno smo preneli na decu uz veliku pomoć Todeta, ali ovaj put, pored Todeta se nalaze i dvoje mladih ljudi, dva režisera, dva glumca, koja su nam jako puno pomogla i ovo je uspelo zbog njih. To su Cvijeta Jovanović, molim aplauz za njih, Cvijeta. I Zoran Zoki Radulović. Njih dvoje su dolazili i postavljali ovu našu predstavu zajedno sa Jadrankom Karan, koja se pridružila kao režiser. Molim se. Tu je jedan tim se oformio, ali to je išlo sve spontano. Znači, režija Zoran Radulović, Cvijeta Jovanović i Jadranka Karan. Scenografija Ljubica Bogunović, Marija Popovski. Veliku pomoć su dobili od Gorice Tubić.
i dugogodišnji jedan naš saradnik koji uvek nama pomaže kad nam nešto treba, neke rekvizite da napravi, Radomir Marinković. Za kostime koje ćete videti krive su Ljubica Bogunović i Marija Popovski. A muziku koju ćete čuti birala je Jadranka Karan. Olja Jelić, koja nam je bila desna ruka u svemu što nam je trebalo za ovu jedan godinu. I jedan veliki aplauz za Vezijaka Viktora, direktora biblioteke. Koji nam je puno pomogao i dao nam ovaj prostor gde smo spremali ovu predstavu. Decu su je pogledala selektorka iz Novog Sada, Olja Vojnović, i na taj način smo otišli na zonsku smotru u Crvenku, gde smo dobili jedno pozitivno mišljenje i očekujemo sutra rezultate da li ćemo otići na pokrajinu. Za sam početak, jako smo zadovoljni i sretni, a ovo večeras, molim vas, uživajte u ovoj našoj predstavi, a vidjet ćemo koliko smo dobri, kako budemo čuli aplauz, pa izvolite, uživajte. Samo da bi zabavili čitaoce.
nikad im nije dosta. Tamo mogu jedni, a ono drugi dođu. Tata se van tesuje lako. Šta ga briga? Otkad je otišao na onaj svet da se siti zodbara. A ti, Don Kihote, vadi kestenje iz vatre. A ti, tako taj, Cervantes? Naš zvekan. I moj. I tvoj, naravno, i moj. Hoćete da kažete? Moja mama sve ovo vreme lagala. S kim ja živim već skoro pola veka? A s kim ja živim? Tek sada saznaj ko mi je otac. Kažete i vas? Znači, mi smo braća. Pa sad, u duhovnom smislu. U kakvom smislu? Zaboravili. A šta smo dobili posle svega? Magareće uši i pocijepane strane. Čitaju nas prljavim rukama. Mažu pekmezom. Pekmezom. I burekom. Burekom. Preskaču čitave delove. Samo da nas neka ako smo nadaljeni do kraja. Užas! Ja ovo više neću da trpim. Ma neću ni ja! Bojda! Kako je ovde mračno! Trebalo je da ponesem baklju. Kao da nam je nešto na putu. Pomalo, dok me nisu izbacili iz naktire. Vidiš li šta nam rade? Ja to neću da trpim.